Eto, poštovani gledalci, posle ovih, da kažemo, veselih poruka slede mnogo manje vesele i ovako interesantne, ali tužno prosto interesantne. I ove snimci koje vidite, ovo je zabeleženo u Vojvodini, selo Ratkovo, prošle nedelje. Naš snimatelj Vlada Lončar i kolega je bio na licu mesta i u toj situaciji, vratno ste već čuli šta se dešavalo. Malinari u Vojvodini traže dve stvari, a to je prvo, cenu maline koja je veoma niska, o tome ćemo za koji minut, a drugo, da se uopšte njihov glas čuje, da se prepozna da su Vojvodini, sviđalo se to nekom ili ne, kako god proizvodi malina i da i Vojvodina postaje Severna Srbija, veoma važan faktor, ne samo zapadna, ne samo istočna i južna, kada dođe do pregovora o malinama. Evo vidite, nemile su ove scene, ove slike, nikom se ne ide na ulicu, imaju i ovi ljudi pametnija posla da rade, ali ih je muka naterala da izađu, da ukažu na problem, da pokažu ono što se dešava. To su svi ozbiljni ljudi, domaćini koji rade i po više hektara malina. Ukupno samo selo Ratkovo ima više hiljada hektara malina i postali su prilično veliki proizvođači. Pardon, Vojvodina, ne samo Ratkovo. Ratkovo ima par stotina, ali to je opet ogromna površina. Sa nama ovde ljudi sa lica mesta, ljudi koji su i učestvovali na ovim protestima, ali koji mogu da nam razjasne šta se to dešava i dokle smo mi stigli, gospodin Šćepanović i gospodine Došen, šta se dešava sa malinom po Vojvodini? Svi pričamo o zapadnoj Srbiji, loša situacija, loša cena, ali kod vas u stvari još gore u Ratkovu. Kakav je razvoj situacije? Ima li pomaka? Pa vidite ovako, cena maline trenutno je takva da se apsolutno proizvođačima ne isplati da angažuju radnu snagu i malinjaci u kojima je prošle godine u ovo vreme bilo i do 1000 berača. Do 1000 berača dolazilo u Ratkovo iz okolnih mesta da beru. Danas samo beru ljudi kući sa porodicom, bore se za preživljavanje i to je bukvalno ta loša cena i razlog zašto smo morali da protestujemo, jer do nas dolaze razne informacije od toga da postoji dogovor između hladnjačara da ta cena bude takva kakva jeste, ne bi li oni zaradili više nego što je to realno. Imamo isto informacije da strani kupci nude vrlo niske cene, ne bi li uništili naše hladnjačare. To je nešto što nas seljake ne može da interesuje. Mi nemamo taj nivo informacija i ono za što se mi borimo jeste da država, kada je ovakav lom na terenu, reaguje na taj način što će da angažuje sve mehanizme vlasti, a to je antimonopolska komisija, to je mogućnost eventualnog subvencionisanja i pomoći seljacima da prebrode ovu trenutnu krizu koja je zaista ogromna. Gospodine Šćepanoviću, da li ste vi čuli do sada da je bilo ikakvog demanta da se stvarno nije napravio monopol, da stvarno nije bilo tih pregovora u Valjevu, dogovora oko cene i ostalo? Da li iko to demantovao? Evo sad ovde kaže gospodin Došen tu stvar. Ako vi niste u pravu, vas može neko da tuži, gospodine Došen. Ali niko ne demantuje. Da, niko to do sada nije demantovao i niko o tome ne priča. Ja ne bih želeo da ulazim u to. Znam da se u Beogradu stalno sastaju neki predstavnici malinara i predstavnici hladnjačara, ali nas tamo nema. Mi tamo nemamo svoje predstavnike, iako je bar 10% proizvodnje maline koje se proizvede u našoj državi, u Srbiji, je proizvedena baš u Vojvodini. Iako je više od 10% površina pod malinom upravo u Vojvodini. U Vojvodini ima preko 1000 hektara pod malinom. Samo u našem selu Ratku ima 200 hektara. A ima je i u drugim mestima. I mi nemamo tamo svog predstavnika da znamo šta se tamo dešava, šta se tamo radi, ko pregovara o ceni, na koji način i šta se uopšte dogovara. Smatram da mi sa tom površinom maline i sa tolikom proizvodnjom treba da imamo tamo svoje predstavnike koji će pregovarati sa hladnjačarima o ceni maline. Pa ste, gospodine Došen, zvali ljude, neki iz Ministarstva poljoprivrede, ste im predlagali, ste rekli, hej, mi postojimo, mi imamo tu malinu i ostalo. Bilo neko kontakta? Evo Danilo ima želju. Evo, mi smo poslali otvoreno pismo gospođi premijerki Republike Srbije, poslali smo pismo i ministru poljoprivrede gospodinu Nedimoviću i ministru trgovine gospodinu Rasimu Ljajiću i predsednici opštine Odžaci. Međutim, niko nam do sada ništa nije odgovorio. Niti nas je iko kontaktirao od predstavnika vlasti. Samo možda neki lični kontakti sa ljudima koji predstavljaju malinare iz Arilja ili hladnjačare, ali nikakav zvaničan kontakt nismo imali. Kao da se ništa ne dešava, kao da je sve normalno, a malinarstvo u Vojvodini, isto kao i u Srbiji, propada. Da, gospodine Došen, šta ćete da radite sada? Znači, nemate odgovore s te strane. Ovi skladnjače kažu 120 dinara ako hoćeš, hoćeš, ako nećeš, doviđenja. Dakle, vi ste ovde između čekića, nakovnja ili čega god
nije baš neka prijatna situacija. Malina što se ne obere to propadne, ali tako po ovim vrućinama, znači već propada. Vidite ovako, ono što je nama činiti trenutno, mi smo tim protestima hteli da ukažemo do koje mere je naš položaj ugrožen. Prećemo u jednu drugu fazu borbe, a to je da osnovimo asocijaciju malinara u Bačkoj i da zahtevamo iste one privilegije koje imaju neki drugi. Vi možete sami da posmatrate da se u generalno u Vojvodini i Srbiji dešava proces stvaranja velikih latifundija. Kako je moguće da nama, seljacima, da se ne isplati da se bavimo poljoprivrednom, istovremeno imamo površine koje se povećavaju da pojedini ljudi drži do 100.000 hektara. Imamo pomoć stranim kompanijama kada otvaraju radna mesta od 10 do 20.000 hektara. Ne može neko da kaže da je nemoguće subvencijama pomoći seljaka kada su ovake turbulencije. Mi ne tražimo da živimo kao paraziti svake godine na račun države pa da nam daju svake godine subvencije. Nema potrebe. Evo, imali smo 5 godina zadnjih sa malinom izuzetnu situaciju. Uspeli smo nešto da zaradimo. Nismo bili na ulici. Niko nas nije vidio ni nezadovoljni ni na ulici. Znači, da vidimo da preživimo ove momente kada su turbulencije na tržištu, šta god ih je izazvalo. Vi ste rekli malo pre da bi neko mogao da me tuži. Ja, zaista mi je to besmisleno. Ako mi smo, ja samo prenosim neke informacije, posao je državne antimonopolske komisije da to stanu i da li je tačno ili nije. Neka kaže da nije. To je njihov posao. Ako kaže recimo, da nije, neka kaže da nije. Neka bude da sam ja jedna budala koja priča gluposti, nije ništa sporno. Ali država ima svoje institucije koje to treba da utvrdi. Tako da, pogledajte, samo još jedna bitna stvar. Mi moramo dugoročno da vidimo na koji način se borimo. Mi imamo konkurenciju u Poljskoj, imamo okolne zemlje koje se time bave. Moramo da vidimo koja je strategija i na koji način ćemo mi da funkcionišemo. Pa danas, sutra, ako već ima program zadrugarstva, da razvijamo zadrugarstvo i akcionarska društva, da to mi postanemo sami... To sve, gospodine Došin, zvuči ovako što vi pričate više za sutra nego za danas. Gospodine Šepanoviću, šta ćete vi da radite danas? Dakle, ovi kažu nećemo da damo više, vi kažete nećemo da beremo. Malina propada, oni je nemaju, ali ni vi nemate para. Vi ste ucenjeni na neki način. A vi morate od nečeg da živite. I oni znaju da vi morate od nečeg da živite, da vi morate od nečeg da ulažete. Znači, oni znaju da vi morate... Pritisak je ko će izdržati. Jeste. Da li vi možda izdržite da ne berete malinu, da ne ulažete u sljedeću godinu, znači da taj posao ide unazad? Radi se o tome, gospodine Davidoviću, da mi ne možemo ni da je beremo i da hoćemo po ovoj ceni. Koliko vi plaćate berača? Berači 200 dinara sat. Znači, koliko vas košta kilo berbe? Pazite, cijene 100 dinara. Ja plaćam radnika 200 dinara na sat. A za razliku od Vilameta koji ima relativno ekonomičnu berbu, Polana nema ekonomičnu berbu. U kom smislu, teže se bere ili... Dosta se sporije bere. Naš radnik ne može za sat vremena da obere više. A znači vi nemate nameru za tu cenu da izlazite i da berete maline? Ja imam 2 hektara maline i nemam nameru da uzimam radnike da beru malinu po toj ceni. Prošle godine u ovo vreme u mom malinjaku je bilo preko 50 radnika koji su dobijali redovno svoje dnevnice i nove. I izdržat ćete to, ostaćete pri svom, znači nema verbe. Nema računice, nema logike, jel te? Ja moram, na ovoj ceni maline ja moram da izvadim još para iz džepa da doplatim radnici. Nije tu stvar da ne hoćemo ili nećemo, ne možemo. Jednostavno smo prinuđeni da ne beremo. Hvala na ovim korisnim informacijama, na jednom uvidu koji je važan ne samo za malinare u Vojvodini, gde se ubrzano podižu novi zasadi, ne samo u Bačkoj, ima toga i u Sremu, kako su to gosti ovako objasnili, nego i za zapadnu Srbiju, i za Bosnu, i za sve druge okruženje koje beru, jer je važno šta će ovi ljudi reći, šta će ovi ljudi uraditi. Svima odgovara kada je roba skupa. Dakle, ako bude skupa malina u Ratkovu, ako bude razumna cena 160-180 dinara, bit će veća cena i u zapadnoj Srbiji, i u Bosni, i svuda. Nikom ne odgovara kad je cena niska bilo kog proizvoda. Hvala još jednom novim korisnim informacijama. Mi čekamo da vidimo šta će se desiti. A sigurno i da se šta god da je odluka, šta god da se dešava, šta god da ta antimonopolska komisija donese, ovi ljudi imaju malinu i mora da budu predstavnici ispred samih sebe, vojvođanskih malinara, predstavnici na svim pregovorima, da se oni čuju, jer ipak radi se o količinama. Mi sad dalje idemo, videli ste, dakle, malo neprijatnih tema koje će, nadamo se, ipak biti rešene na neki način, a sada vidimo pamet, snagu, sposobnost ljudi koji žive u Srbiji. To je neverovatno da naši ljudi, naši majstori naprave jeftinije od Turaka, bolje od Nemaca. Evo kako.
koliko u Srbiji ima dovitljivih ljudi, pametnih ljudi, sjajnih ljudi, to je neverovatno. Ovaj momak, Božinović Miloš iz Banskog Novog Sela, iako nema neko formalno obrazovanje što se tiče obrade metala, je ceo život u toj priči i savladao je zanat i sve to sa mašinstvom savršeno, pa i više od toga. Studirao je mašinstvo, odustao je zbog posla, što je neka posebna životna priča. Ko bi rekao da ovih šest ljudi ovde, majstora, pravi ono što bi trebalo da radi teška industrija i što radi u Turskoj, Nemačkoj i sličnim zemljama, i čak i tu unose neke inovacije, unose trikove koji poljoprivrednicima štede novac. I nije sve stvar umeća, nego je važna i procena, jer Božinović je procenio da se poljoprivreda u Srbiji ukrupnjava i da čak i srednji poljoprivrednici menjaju način na koji se bave poljoprivredom, agrotehnikom, što znači da se menja, dakle, agrotehnika, i sve više se radi sa džambo vrećama i đubrivima i semenima i stočna hrana, sve ide u džambo pakovanjima, sve više se radi sa telehendlerima, ali malo poljoprivrednika ima novca da telehendler nabave. Zato je on napravio, naravno nije prvi koji se toga setio na svetu, ali jeste možda i u Srbiji.